Skinite ruke se kukova. Ko je najmlađi? Nova. Nova će dalje napred. Isto bih rekao za tebe, na početku si bio jako plašan i nisi bio siguran u tome što radiš. Kako je polaganje odmicalo, sve si bio bolji i bolji. Živu Aza mi je djelovalo jako sigurno. Mislim da si bolje radio Živu Azu, recimo, na sadnjima na treningu. Sigurno. Mislim da na treningu možda čak i juče je bilo katastrofa. Imam takav utisak. Čini mi se da si i udarce nogom radio bolje sad nego na treningu. To sigurno, siguran sam u to. Malo si oko tehnika zbrzao na početku, kao da si želeo da pobjediš. Isto. Međutim, prebrodio si tu neku svoju krizu i nastavio dalje. Znači, crni pojas prvi dan, čestitam. Nađa. Nađa, nekako previše gledaš dole, previše si uplašen. Ne znam zašto. Nemo da gledaš u roditelji, molim. Nemo da gledaš u njih. Stav ti je dosta visok bio. Mislim na treningu to bolje radiš. Ali si bila sigurno u tome što radiš. Jako si dobro naučila tehnike, redosled, nikad nisi pogrešila. Tako da ti čestitam na tome što si nogu, obranu noge radila fenomenalno. To me stvarno oduševilo. Živu Aza isto siguran sam bolje nego na treningu. To je ono što me iznenadilo. Primetio sam to, treba još raditi, ali mislim da si zaslužila crni pojas. Prvo bi da čestitam kod njega asistentu njegovu. Čini mi se da je bio izađemo na teren prvi. Nekako asistent je pun kondicije, pun snage, pun želje da napadne do kraja, ne zastajkuje, zna šta radi, zna redosled, naučio je svaka mu čast. S te strane. Ono što me kod tebe malo, kako se zove, šta je lošije urađeno, Živu Azu. Vidi mi se da je obrnuto, da si bolje radio na treningu nego na polaganju. Ne znam zašto, ali mislim da je tako. Šta? Tu ti je kretanje stvar bio loš. Kod Živu Aze, da li si, ne znam zašto ti se to desilo na kraju, ali dobro je to i na mene je ostalo pozitivan utisak to što ti je svaka tehnika bila kontinuirana, do kraja izvedena. Kontrola, tajming, ulazak, znanje, znao si šta hoćeš da radiš. Siguran si bio u sebe. Stav, od početka do kraja, staneš u stav, uradiš tehniku u stav. To je ono zavisno što je bilo dobro. Bio si jako drzak u tehnikama, siguran, čak možda previše čak i natrag. To je ono što je mene oduševilo, što se mene tiče, svaka čast. Ognjen. Ognjen je danas i polagao za crni pojas prvi dan po programu za odrasle. Mi smo se gledali ovih zadnjih godinu dana po seminarima, pripremnim seminarima za crne pojaseve. Koliko si bio loš, katastrofa na prvom pripremnom, toliko si danas bio mnogo bolje. Nisam očekivao ovako dobar rad od tebe, s obzirom što sam vidio ranije. Malo više poskakuješ i gledaš u pod. To je ono što treba da isprečiš. Kičma ti jeste pravo, ali stalno gledaš u pod. Na tome treba da radiš. U Živu Azi mi se svidilo to što odmah gledaš u drugog napadača i to je ono što je dobro.
Dobro je to što bilo što svakim segmentom si bio sve bolji i bolji. Po meni najbolje su radio segment odbranog sa oružjem. Slobodni deo, mislim kao da nisi imao dovoljno vremena da treniraš. Kao da ga nisi na vreme osmislio. Tako mi deluje. Nego napadač. Ili napadač, nešto, neka greška tu postoji, ali ovo ti je jedno polaganje gde čini mi se, ako te trener proglasi crni pojas prvi dan, da shvatiš da tek sad počneš da učiš. Ja kad sam položio crni pojas prvi dan, shvatio sam da tek tad ništa ne znam. Tek sam počeo da učim. Crni pojas prvi dan. Vratite se tamo. Ćemo ići gore. Dobro. Kao što sam već rekao, ja sam baš set. Dolazio sam ranije. Kad je klub prešao u ovu salu, među prvima sa strane, iz nekih drugih klubova sam došao praktično prvi u ovu salu, ovdje trenirali smo zajedno, ja sam imao tad pravo pojas. Vezuju mi jako lepe uspomene. Žena je imala veći pojas od mene, pa je mi rodila 3 djece, 3 sina, pa sam nju malo preskočio u tome. Sad je spremno za polaganje za 4. dan, nadam se ćemo u tome uspeti. Mislim da ovom klubu ne manjka znanje, ne manjka toga što vredno trudite se i radite, ne manjka kondicije, spremnosti za rad, volje za rad. Mislim da vi niste svesni koliko su vaši roditelji, koliko se žrtvuju zarad vas, da vi uspete u ovome čemu što trenirate. Na tome ja roditeljima čestitam. Ja kao roditelj tek sad shvatam šta znači kad treba da žrtvuješ neke stvari za djecu. Vreme, najviše vremena. Čini mi se da ste vi roditelji, toliko ste bili tihi, da mi se čini da ste vi veću tremu imali od njih. Nekako ste mi bili previše uplašeni, a siguran sam da ćete plakati koji ti zašli. Neki već plaču, jel? A imamo i dobrog trenera. Što se tiče ovog kluba, ja još uvek učim. Šta hoću da kažem, znači, Dragan mi prenosi neka svoja znanja, neka svoje iskustva. Čini mi se da tek počinjem da učim kao trenera sam već 13 godina. Vama čestitam na položenim pojasima, trudite se i vredno radite dalje. Ja sam ovo počeo treniram sa 21 godinom, tako da još čovjek može imati šta da nauči. Samo se trudite ako hoćete. Znači, samo se trudite, nemojte odustajati. Nemojte odustajati. Kad se trenira 3-4 godine, nastaje prva kriza. Kad se trenira 6-7 godina, nastaje druga kriza. Nakon 10 godina opet treća kriza. Nastavite dalje, dostićete trenera sigurno. Čestitam. Dobro. Sad kad završimo ovo, nemojte dodajte da se slikamo, vi ćete vezati pojase. Postavino, polaganje završeno. Zdravo! Zdravo! Ajmo ovamo da se slikamo, brzo.